Vi ovde živite, je li tako? Ovde, odmah pored ovog kanala? Da. Tu u zgradu mi je bilo pola metra vode. Imao sam bansek koji je bio poplavljen. Dva motora za rezanje drva, stilovke, oba su pod vodu bile. I jedna brusalica mi je stradala. Ali kažete i da vam je živina stradala? 20 kokoške mrtve su bile. A prasići sam izneo gore na pomoćnu zgradu na ploču. Da, to je sad posle onih poslednjih poplava ovde poslednji, su bile? Da, u januar mesec. Da. A posle još tri smo imali manje, posle toga. A šta je komšijama, kada je šteta u pitanju, šta je ovde još bilo posle poslednjih poplava? Pa nije, on je imao isto kokoške, nekoliko mu uginuše, peri isto su kokoške uginule, tako je bilo, neko čuvao svinje, neko nije, već imamo u maj, januar mesec, to je bilo, kupuju u mart, tako da nije bila druga velika šteta, ali u kuću za 10 cm pa da uđe. Znači, ako mi ne ovo ne rešavamo i pošto neće opština i mesna zajednica neće, on taj predsednik beži od nas. Vi ćete sami. Mi sami.